Tudsa. Ne može internet nestat ljudi. Ja uživam, Anice, moja ljubav, moja lijepa. Eto da. Pjevaj nam šta god može sreći. Malo da se odmori mi. Može li ne dam bol da me slavi? A može, srećo moja lijepa. Ne dam bol da me slomi, ne dam suza da mi krene, ne dam bol da me slomi, ne dam suza da mi krene. Kada neko ime ti spomene, kada neko ime ti spomene. Pa ljubavi moja, ubija, pa nisam znao da tako pjevaš, jebote. Nisam majke moja. Da, ljudi moji, sam sekundu. Anice, a znaš ti Lunijevo? Koju? Od jedra, Saša Kovačević. Ili od Marije Šerifović nešto? I može od Marije. Ajde, Stefa, brate. Sam da, znači imam ovdje tekst, Polako, ti ona šta god, pjesma sam ti sad na god kako ti je lakše. Niko nije više voleo tvoje mane i ledio i gorio sve ove dane i bio tu kad niko nije kada ti osmeh vrati znaš ti. Iako nisi moja krv, moja duša si, sve procveta buntovni kada zavoli. I sve će biti kao prije ove ljubavi, jer te neće umeti. Sve u meni najbolje, tebi je na dak, neko te kad izgubi srcem progleda i bit ćeš uvek neko moj, moja dobra vest, jedana je. Svi ti pišu cipele. Stavit ću sutra oglas. Stavit ću sutra oglas u novine. Jedan čovjek sreću traži, spavao bi u garaži. Šta će mu krevet, struja i prozori, samo si mu ti u glavi, budi dobra pa se javi. Ej, zbog tebe, ona s kojom živim, tuguje i pija. Zbog tebe, ona s kojom živim, cipele mi krije. Pa pitam zašto srca nemam dok se tebi spremam. Došlo je vrijeme, vrijeme da kažem zbogom. Došlo je vrijeme, vrijeme da živim s tobom. I evo od Hanke, padu majko, je tako? Yes, yes. Eto ti, Anita, svi pišu. Ja čitam sam što oni pišu. Daje meni ove noći tebe sanjati, majko, da mi hoćeš, mila moja, na san doći ti. Da me utješiš, da me ohrabriš, valja meni na ovom svijetu sama ostati.
stati. Yare ko ha ko di da kolača hoće. Ti sa ti prekidat. Deli, ja volim te. Šta? Deli, šta? Ništa, ništa. Nisi ti treba učut, hajde. Nego koju učemo pjesmu sad? Opet sam sinoć. Opet sam sinoć sanjao tebe, majko. Opet sam sinoć kao dete plako, ne idi sine njoj, ona ti ruši dom. Da sam te barem poslušao ja, stigla me majko svaka suza tvoja, ona više nije, nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema leka, jer ona je majko kraj drugog čoveka. Eto, jel da? Ljudi moji, ova curca, djevojka, eto, hajmo, 15 godina, stvarno šta će biti kad bude za par godina, jara. Još sam ja bolestna, kako sam sam sam. Imen da. Koliko ti ja znam, opala sam na priču da sam sve što tvoje je. Tišinu kvari mir, tvoj odlazak, kad ptica poleće, znam to još ja znam. I pristajem, i priznajem, da budem ta koja ne zna gde si sad. Da li i biti ko što sam to ja, bacio sve i bio tu zbog nas. Ako mi dođeš ikad, ja bi da te dočekam. Ako to ne bude nikad, ja bih opet čekala. I svakoga dana ću biti ja lepa za tebe, jer svaki je dan moj imendan. Lutka moja. I znaš ti što od Saše Kovačevića? Možda slabije tako to. Daj od Šemsi onda neko. Koga da piši. Daj od Šemsi neku. Pardon. Pa imala čem se, hajde li ja napiš. Pristajem na sve. Du, prođi sa mnom. Nam Nuni i biznes pošalj. Nuni i biznes. Prođi sa mnom i svoj duge. Naći ćemo sreću mi. Noći hladne, noći duge. Za uvijek će nestati. Prođi sa mnom ispod duge. Zagrli me čvrsto ti, ne može nam niko više sreću uzeti. Lutka moja lijepa, koliko je pola dva. Dokad ćeš ti lajma? A evo, htio te pita da još suze biseri opjevaš, pa da završim. Aha, može. Ajde. Od kada me majka rodi, samo tugu znam. Najteža je Božja kazna,
kad ostaneš sam, najteža je Božja kazna. Kad ostaneš sam, da su suze biseri, bogatstvo bih imala, da je tuga kruna, kraljica bih postala.